Republika Srbija mora da zahteva da se pregovori o Kosovu i Metohiji vrate u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija i da se u te pregovore aktivno uključi i Ruska federacija. Ne možemo ostvariti nacionalne interese i zaštititi Srbe koji žive na Kosovu i Metohiji ukoliko se o tome pregovara u Briselu, zato što Evropska unija nije objektivan posrednik u tim pregovorima jer je jedan od sponzora nezavisno Kosova. O Kosovu i Metohiji se mora pregovarati u Savetu bezbednosti, gde bi se poštovala rezolucija 1244, a pregovaračka platforma Republike Srbije mora biti Ustav Republike Srbije.